skoro 3000 godina rekao u svom jednom psalmu. Kaže, kako je lepo i divno kada braća žive zajedno, misleći kako je lepo kada sloga vlada. A naš narod je to pretočio u narodnu mudrost, kazavši, jedino sloga kuću gradi. A šta može više da nas složi nego jedan iskren i lep osmeh? I to ne običan, nego naš osmeh. Dobrodošli.